Danas u Horslandu. Dolazi do smešne zabune za vreme princezine posete. Da! Will je rekao da princeza ne želi da je uznemiravaju. A Chloe i Zoe su prava kraljevska dosada pokušavajući da je impresioniraju. Oh. Princeza. Šefe, Tini, morate da vidite ovo. Šta je bilo, Angora? Da li da bi je neko dodao hranu? Ne, ali ovo je podjednako zanimljivo. Izvoli, dobra devojka. Kakva lepa kobila. Meni izgleda kao prvoklasni snob. Meni izgleda nekako velika i strašna. Ne treba da sudiš nekome samo prema izgledu. Moraš da ga upoznaš, znaš, da zamisliš kako je biti u njegovoj koži. Srećom, ja imam krzno. Kakav divan konj! Zove se Windy. Kakvo je to ime? Windy je iz hladnih krajeva. Pripada princezi iz Svalsbergena. I upravo sam doznala da će princeza lično uzimati časove jahanja u Hortlandu. Prava princeza. Daćemo je tretman sa 5 zvezdica. Kao što samo mi znamo, sestrice. Yes! Princeza dolazi da se odmori od sve pažnje kojom je svakodnevno okružena. Poslednja stvar koju želi je dodvoravanje. Doći će samo princeza i njena asistentkinja. Žele da njihova poseta bude tajna. Bez novina, bez časopisa, bez ogovaranja. Da, i na nama je da tako i ostane. Ponašajte se kao da su obične učenice. Hej, mi znamo da čuvamo tajne. Je li tako, Chloe? Zar ne, Zoe? Pa, da. Duplo da. Jedva čekam da kažem devojkama u školi. Biće tako ljubomorne. Dobrodošla u Horsland, ja sam Skorbe. Ta kobila je naduvenija od pauna koji paradira. Nisam verovala da ću ovo reći, Angora, ali možda si u pravu. Hajde, hajde, dajte joj šansu. Šta je sve ovo? Šta vi to radite? Kao što znaš, Zoe i ja imamo besprekorne manire. Pa ćemo da vas naučimo kako da se ponašate u prisustvu plemića. Will je rekao da ne dižemo galamu. Urazumi se, Sara. Očekuješ od mene da slušam momka koji nosi kecelju? Sada počet ćemo sa manirima za stolom. Zar ne mislite da malo preterujete? Mi ne znamo ništa o toj princezi. Tako je. Treba da sačekamo da je prvo upoznamo i da saznamo šta voli. Devojke, devojke, kada znaš poreklo osobe, njeno vaspitanje, njen socijalni status, to je jedino što mari. Sada, ko zna koja se viljuška prva koristi? Da li da pobegnemo odavde? Ne, uhvatit će nas, one brzo trče. Halo, obratimo pažnju. Sada, ovo je gornji tanjir. Na njemu se nikada ne jede. Odnose ga čim se posluši prvo jelo. A ova viljuška je samo za predjelo. To je jedina viljuška sa desne strane tanjira. A ovo je viljuška za desert. Nalazi se horizontalno iznad tanjira. Zdravo, zovem se Alexia. Zdravo, ja sam Will, a ovo... Zdravo, ja sam Chloe. A ja sam Zoe. I oduševljene smo što smo vas upoznale. Hvala vam, ali koferi... Nosat će ih doneti. Vi ste princezina asistentkinja. Pa, ja... Ja sam Sara, ovo je Alma. Zdravo. Ja sam Linnea. Da vam pomognemo oko prtljaga? Da, hvala vam. Kakav je osjećaj biti princeza? Mislim, prava princeza. Tata nas naziva princezama, ali to je onako nezvanično, znate. Je
Jeste li dobro? Da, ali ovi konji su tako veliki, mislim, lepi, veliki i lepi konjići. E, imaš divan dom. O, mi ne živimo ovde. Ovde čuvam svog konja, pa dolazim skoro svaki dan. O, izvinite nas na kratko, hvala vam. One misle da sam ja princeza, moramo da im kažemo. Da, da, naravno. Čim... Ne, moramo da im kažemo sada. Ali... Hajde, hajde, vaše veličanstvo, ne možete da pobegnete od nas. Mi smo vam nove prijateljice. Neko će vam pokazati gde da ostavite torbe. Ne brini, dobro ćemo se brinuti o princezi. Sigurno hoćete. Izvinite zbog njihovog ponašanja, sigurno izluđuju princezu. Oh, sigurna sam da nije tako. Ovaj konj je prelep. Da, prelepa je. Mnogo volite konje, a? O, da, kada se popnem na konja osjećam se slobodno. To je divno. Pa, možemo da jašamo zajedno. Stvarno? Možemo da jašamo stazom do Charlton Grebena. Odatle se gleda cela dolina. Stvarno? Kada krećemo? Kad poželite. Izvinite, ali treba da pomognete princezi da se obuče za čas. Pa, dužno zove. Naravno, osedlaću njeno konja. U redu je, devojko. Sada će da dovede princezu. Zašto si princeza toliko zadržala? Mora da je zbog njene užasne asistentkinje. Znaš koliko je teško naći pravu pomoć. Evo ih. Ne brini, Aleksija. Vindi je veoma nežna. Vaše visočanstvo, znate da nikada nisam naučila da jašem. Ne mogu da se popnem na konja. Jedva sam ušla u ove pantalone. Fino izgledaš, Aleksija. Ne radi se o mom izgledu. Molim te, možemo li da se pretvaramo još malo? Kod kuće sloboda mi je ograničena. Ovde niko ne zna ko sam. Vi ste princeza Linea od Svalsbergena, a ja sam vaša asistentkinja. I promena odeće to ne može da promeni. Promenit će se odnos ljudi kada doznaju da ste ih prevarili. Oh, upravo si, Aleksija. Moramo da im kažemo istinu. Uskoro. U redu? Spremna za čas? Ne, ja nisam. A zašto? Zato što... recite im... Princezo! Juhu! Bojim se da Aleksija danas neće jahati jer je... Šta se desilo, princezo? Da, šta je bilo? Princeza danas neće jahati jer... ima prljave čizme. Šta? Ne bih da vas razočaram, ali kada jašate konja, to je neizbežno. Kakav god, princeza danas ne ide na jahanje. Sada ću da se vratim u kuću. Ja ću vam ih očistiti, princezo. Ne, ja ću. U životu nisi čistila čizme. Da, ali sam gledala druge kako to rade. Ipak imamo vremena za jahanje do grebena. Ne verujem da će se to dopasti, Aleksije. Ali hajdemo. Jeste li sigurni da je u redu da jašete na princezinom konju? O, da, znam da joj to ne smeta. Lepo se provedite. Pogledajte, Linea. Moram da joj kažem istinu. Ali šta ako se uznemiri? Ili ako počne da me tretira kao princezu? Oh, kako je ovde lepo. Znala sam da ćete to reći. Vidite ono jezero? Leti se kupamo u njemu. Kad god želite.
Naravno, bezbedno je, sve dok idemo u grupi. Oh, mora da je divno imati tako dobre prijatelje. Zato i služe prijatelji, zar ne? Brinu se jedni o drugima i pomažu ti u nevolji, zar ne? Da. Linea je nestala. Znam. Znate? Sara i ona su odjehale pre sat vremena. Biće dobro. Ne razumete. Mora da bude u mom vidokrugu. Smeste me odvedite do nje. Mi ćemo. Ne brinite, princezo, možete da jašete sa mnom. Ne, sa mnom. Glava ili pismo? Pismo. Dobro. Dajte mi ruku. Ne brinite, princezo, mi smo najbrže jahačice u okolini. Najbrže? Džipa! Kakva divna šetnja. I tekako. Ali već se smrkava. Pretpostavljam da treba da se vratimo. Pa malo ste zakasnili. Kako ste se usudili da pobegnete? Nisam pobegla, samo smo otišle na jahanje. A pretpostavljam da vi stojite iza ovog. Pa da, ali nisam mislila ništa loše. Nemate predstavu kakvu nevolju ste mogli da izazovete. Hajdemo, idemo kući. Vidite, znam jednu stvar. Možda ste princeza, princezo, ali se ponašate jako loše prema Lineji. Sara! Aleksija može da se ponaša kako hoće prema njoj. Ona je princeza. Aleksija je bila samo zabrinuta za mene, Sara. Možda se razlikujemo, ali mi smo poput prijateljica. Pa, prijatelji se tako ne ponašaju jedni prema drugima. Trebalo bi da se međusobno podržavaju i da ne naređuju jedni drugima. Mogu li da porazgovaram sa tobom? Sada. Izvinjavam se. Ne mogu da verujem da se još uvek svađaju. E, baš si zabrljala, Sara. Da, ne bih se iznenadila da princeza otpusti Lineu. Linea želi da vam saopšti nešto. Pa, hajde. Sara, razmislila sam o onome što si rekla, o tome kako se prijatelji ponašaju. Pa, iako smo se tek upoznale, smatram te prijateljicom. I nikada te ne bih povredila ili omalovažila. Naravno, imaš pravo da budeš ljuta, ali se nadam da ipak nećeš. Nemam pojma o čemu govorite. Sara, Aleksija nije princeza od Svalsbergena. Ali ako ona nije princeza, onda ko? Mislite, vi? Ja. Mala pomoć ovde. Molim vas. Izvini, Angora. Ne mogu da je otvorim. Zaglavljena si unutra. Ona nikada ne priča sa nama. Znam. Kakav snob. Pa, da razjasnimo stvar. Aleksija nije princeza. Tako je. Nego Linea. Tako je. Je li u redu što sad i ja to znam? Imam dozvolu da ti kažem. Ali ona želi da kaže Chloe i Zoe lično. To moram da vidim. Devojke, imamo važno saopštenje. A to je? U 5 sati popodne priredit ćemo ogromnu zabavu za princezu Aleksiju. Za princezu Aleksiju? Da, to će biti iznenađenje. Pozvali smo sve naše prijatelje iz country kluba i teniskog kluba i jedriličarskog kluba i... Will je rekao da princeza ne želi da je uznemiravaju. Morate da je otkažete. Žao nam je, nemoguće. Već smo platile ugostitelja kreditnom karticom. Zato nemojte da zakasnite. Bolje da nađemo Lineu.
Linea, Aleksija, Chloe i Zoe su poslale prijatelje da dođu na veliku šurku. Za koga? Za princezu. Samo što one misle da si to ti. Šta da radimo, princezo? Pa, za početak da me zovete Linea, kao ranije. Dobro, Linea. I drugo, nema šta da se radi. Možda ćemo se lepo provesti na zabavi. Juhu! Znate šta? Priređujemo zabavu ovde u vašu čast, princezo. Vrlo ste ljubazne. Biće nam zadovoljstvo da prisustvujemo. Jedan problem. Ti nisi pozvana. Šta? Ma daj, Sara. Znaš da nikada ne pozivamo pomoćnike. Osim ako ne želiš da služiš hranu ili slično. Pravite veliku grešku. Vidite, Linea... Potpuno razume. Dobro, ali znaš šta? Možeš da se motaš okolo i gledaš izdaleka. Možda nešto i naučiš. Da, jer mi znamo kako da tretiramo princezu. Kao da je princeza. Chloe, ni Zoin tata neće biti srećan kada vidi ovaj račun. Ipak hrana je dobra. Da je grozno trpeti ovu ludost sve vreme. Izgleda da to nekima ne smeta. Zdravo, ja sam Chloe. Ovo je moja sestra Zoe. Zdravo. I svi ste dobrodošli u Horseland. Gde je ona? Gde je ona? Uzgred, večeras imamo neverovatnu čast da upoznamo ličnost iz daleke zemlje, bogatu i posebnu princezu od Svalsbergena. Rekla sam, predstavljam princezu od Svalsbergena. Princezo! Princezo? Ovamo? Ne, ovamo. Dobro veče svima. Prvo, htela bih da se zahvalim mojim novim prijateljima u Horselandu, posebno Sari. Ovo je posebno mesto i zahvalna sam na vremenu koje sam provela ovde. Za koga vi to sebe smatrate? Da. Za koga? Princezom od Svalsbergena. Stvarno? Stvarno? Da, tako je. I zahvalna sam mladim damama Chloe i Zoe. Pomogle su mi da vidim kakvu finu i vernu drugaricu imam u mojoj asistentkinji Aleksiji. Ne! Ne mogu da verujem da Linea mora da ode tako brzo. A ja ne mogu da poverujem da smo se družile sa pogrešnom princezom. Bolje da se pozdravimo. Imala sam divan boravak, Sara. Zahvali se svima u moje ime. I ja sam se zabavljala. Stvarno znate kako da ugostite posetioce. Na kraljevski način. Znam da nemam izgovor što sam prećutala istinu. I žao mi je. Pa, i nama je žao. Čak i ako je Aleksija samo, znate, unajmljena pomoćnica. Pa da, to... Zapravo, otkrile smo da si baš fina i drago nam je što smo te upoznale. Evo, ovo je nešto za Horseland. O, baš je lepo. Zove se Dala Konj, tradicionalni poklon iz mog kraja. Hvala vam, Linea. I vama, na svemu. Pa, bolje da krenemo. Čeka nas avion na aerodromu. Exkutla per heim. Šta ste joj rekli? Rekla sam je, sad ću te odvesti kući. Vindi razume jedino islandski. Ko bi rekao? Ona nije snob. Prosto nije razumela šta smo joj govorili. I zato nije razgovarala sa nama. To sam znala. Bles, bles. To znači doviđenja. Bles, bles. Bles, bles. Bles, bles. Drago mi je što smo upoznale tu kobilu. I meni. Na kraju smo videle da je fina. Jel tako, Angora? Izgleda da su je neki od nas pogrešno ocenili. Da, svet je pun finih ljudi.
ako im daš dovoljno vremena da ih upoznaš. Za Minimax kanal obradio studio Clarion po narudžbi Eve Agentur.